rekli su da nisam aktivistkinja. Pa ne bi li vi imali tog lidera koga imate? Pa da nisu bili aktivisti iz Temske, da mi staroplaninci i temštani nismo branili reke Stare planine, pa da li bi neko mogao tako da se hvali time? I još nešto želim da kažem. Kao odbornica, bila sam ovde u našem lokalnom parlamentu na listi Najbolje za Pirot. Sa tim sloganom koji su imali Odbranimo reke, odbranimo Pirot. Pa bi pitala lidera te grupacije kako je mogao jednu seljanku, jednu ženu koja nije aktivistkinja da stavi na svoju listu, da bude prva kao žena na toj listi. A zašto sam otišla od njih? Pa zato što nisu dobri ljudi. Ja takve ljude ne poštujem. I nikad, baš nikad, neću sa takvim ljudima da sarađujem. I onog trenutka, kad sam od lidera ekološkog ustanka, kao njihova članica i kao narodna poslanica, dobila naređenje da moram da se povinujem toj grupaciji ljudi, Pirot protiv nasilja, da moram sa njima da budem njihov tim, ja sam to odbila. Aktivista sam 3 godine i ono što sam želela da naša grupa građana uradi jeste da doprinesemo boljem životu naših žena, žena u Pirotu. Pre svega ja ću govoriti recimo o nezaposlenim ženama. To su žene bez posla, mlade majke koje rade privremene i povremene poslove, a pritom čuvaju decu. To, složit ćete se, nije ni malo lako. Jer smatram da bez žene nema porodice, nema Pirota, nema Srbije. Međutim, kao što je Minja spomenula, mi smo od starta bile sabotirane. Sabotirali su nas oni koji su se možda uplašili te neke ženske inicijative ili oni koji nisu želeli da čuju naše probleme i naša rešenja. Ta sabotaža je trajala tako što su nas snimali, pisali su nam razne poruke na društvenim mrežama. A to su bili ljudi koji su se zaklinjali u humanitost i ljudi koji su se borili protiv nasilja, a upravo smo ga mi i doživeli.